Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi još jedan slučaj ponovo iz Vršca, nažalost, koji je izazvao veliko interesovanje u celoj Srbiji zato što se radi o događaju koji je vezan za nasilje nad ženama. U ponedeljak 17.10. u 7 časova i 30 minuta građane Vršca, tačnije naselja koji žive u ulici Vase Pelagića, uznemirila je i probudila stravična eksplozija. Svi su istrčali na ulicu da vide šta se tačno desilo i na njihovo opšte zaprepašćenje iz kuće u kojoj živi porodica Popić izlazio je gust crni dim, a na ulici su stajale okrvavljene i uplašene Gordana Popić i njena majka Dragica. A ko su zapravo ove dve žene? Dragica Popić je udovica uglednog Stanka Popića, koji je poreklom došao iz Hercegovine i opšte je poznato da svi koji imaju prezime Popić, Popadić, Popović imali su u svojim porodicama nekog uglednog sveštenika. I ova porodica je upravo bila takvog porekla. I Stanka su svi uvažavali i poštovali, jer je on sa ponosom i sa velikom odgovornošću nosio svoje prezime. Stanko Popić je bio šef odseka državne bezbednosti za Vršac i svi su ga poštovali. I ne samo zato što je bio na toj poziciji, već zato što je bio izuzetno častan čovek. Kada je 80. godina pokrenuta akcija Imaš kuću, vrati stan, Stanko je bio jedan od retkih u Vršcu koji je vratio dvosoban stan državi. I svaka mu čast na tome. Ja iskreno znam samo jednog direktora banke koji je davnih 80. godina vratio stan i nikog drugog, evo, do ovog slučaja. Stanko je upoznao i svoju devojku i buduću suprugu Dragicu. Njih dvoje su dobili ćerku Gordanu. Goca je bila prelepa devojčica. Zapravo, ona je trebala da bude sin te kuće i otac Stanko se često prema njoj i ponašao kao prema nekom svom sinu. I nikad je nije oslovljavao sa ćero, nego uvek sa sine. Kada bi neko iz familije došao na neko slavlje ili tako nešto šta se dešavalo u porodici Popić, oni bi rekli: Bože Stanko, kako ti je Gordana izrasla u pravu lepoticu, a on bi sa ponosom uvek govorio: naravno da je ona prelepa jer ima na koga. I bio je jako ponosan na svoju ćerku Gordanu. Takođe, Gordana je volela da se prošeta sa svojim rođakama kad god bi došle u Vršac. Kada sam pogledao fotografiju ovih sestara, rekao sam: Bože, kako podsećaju na sestre Bobić. Na ove dve poznate, znači beogradske lepotice, glumice, spisateljice i novinarke. Znači, sestre Popić su preslikane sestre Bobić. Gordana je, naravno, imala puno udvarača koji su je obletali kao neki prelepi cvet. Ona je imala neke duže i kraće veze, ali jednostavno nije imala sreće u ljubavi i nije zasnovala brak. Takođe, njoj je, kako je i sama uvek govorila, bilo malo teže da se odvoji od svojih roditelja, posebno od oca Stanka, koga je obožavala. Ona je zapravo htela da nađe nekog mladića koji će živeti sa njom i sa njenim roditeljima u porodici. I mnoge njene veze su upravo iz tog razloga i propale. A ona je htela da bude pored svojih roditelja i da se brine o njima. Vreme je prolazilo, išlo je svojim tokom i onako kako je negde zapisano
i Stanko Popić je iznenada preminuo. Bio je to strašan udarac za celu porodicu, a posebno za Gordanu. Prosto nije mogla da se oporavi u jednom trenutku od te očeve iznenadne smrti. Redovno je posećivala očev grob, maltene svakodnevno, zato što su na kraju krajeva majka i ona imale i prodavnicu cveća na Vršačkom groblju. One su se ozbiljno bavile svojim poslom, nabavljale su najlepše cveće, bile su jako ljubazne, uljudne i vrlo kreativne. Njihovi buketi cveća bili su najlepši i posao im je prosto cvetao. I naravno, svakodnevno, kada bi Gordana dobila isporuku cveća, ona bi od svake vrste najlepši cvet izdvojila, napravila bi prelepi buket i na kraju svoje smene odnela bi i položila na očev grob. Vreme je prolazilo i Gordana je shvatila da je došla u neko doba kada joj je teško padalo da bude sama. I pored toga što je imala ljubav svoje majke, imala je i krug svojih prijateljica, smatrala je da treba da ima i prijatelja sa kojim će biti u nekoj stabilnoj i normalnoj vezi. I htela je da pronađe čoveka koji bi je koliko toliko podsjećao svojim ponašanjem i odgovornošću na njenog pokojnog oca Stanka. Znači, ne po izgledu, nego po odgovornosti i po ponašanju. I takav čovek se i pojavio. Njegovo ime je Dušan Stefanović Duki iz obližnjeg vršačkog sela Veliko Središte. Duki je važio u svom mestu, a bogami i u Vršcu, za mangupa. Naravno, Gordana to nije ni znala i nije ni mogla da zna, jer nju nije zanimao mangupski svet. Ona je mislila da su svi ljudi dobri i pošteni. Upravo onakvi kakvi se predstave da jesu. A Duki se upravo predstavio malte ne kao da je klon njenog oca. Ne po izgledu, nego po ponašanju. Znači, imao je upravo takve manire, životne stavove i interesovanja. Čak je govorio da ne može da shvati da neko može da laže, da bude nepošten i da nekome duguje novac. Duki je bio čovek koji je u njenim očima bio prepošten, predobar i neko ko je zasluživao njenu ljubav i poštovanje. I činilo joj se kao da joj je pokojni Stanko na neki način poslao Dukija kao neki poklon. I ona se zaljubila u ovog čoveka. Šta god da bi on rekao, ona bi pomislila, Bože, pa ovo bi isto rekao i moj pokojni otac. Njihova veza je počela 10. marta 2020. godine. I Goca je bila presrećna. Ona je govorila svojim prijateljicama, najzad sam našla pravog čoveka, dobrog i poštenog. I oni su u početku jako lepo funkcionisali. Putovali su po celoj Srbiji. Otišli su na more i u Grčku. Tamo su se lepo proveli. Sve te njihove dogodovštine oni su objavljivali na svojim društvenim mrežama i delili sa svojim prijateljima. I prijatelji su ih u tome podržavali. Govorili su da je Goca najzad našla pravog čoveka za pravu vezu. Govorili su i da blista od sreće, da se čak prolepšala i podmladila za 10 godina i da su njene ljubičasto plave oči dobile i neki posebni dijamanski sjaj. I sve je to išlo svojim tokom i posle godinu dana Duki se preselio u dom porodice Popić. Gordana i njena majka bile su presrećne što konačno imaju mušku ruku u svojoj kući. I bile su ubeđene da konačno imaju svog zaštitnika u ovim
nesrećnim i opasnim vremenima. Naravno, Duki se ponašao kao pravi domaćin. Sve je znao da popravi i da otkloni svaki kvar. Naime, Duki je bio i dobar majstor. Bio je odličan autolakirer i autolimar, a razumeo se dosta i oko struje. I znao je, znači, da popravi neke sitne kvarove, da zameni bojler, grejalicu, neki osigurač i tome slično, i to je radio i u svojoj kući, a odlazio je nekada da to obavi i u komšiluku ako je potrebno. Naravno, Duki je punom parom pomagao i kada je u pitanju glavni porodični posao, odnosno cvećara pored groblja. On je znao da odradi i po 2 smene tamo i ništa mu nije bilo teško. I ovako kada mi sada to gledamo i kada vi naravno slušate šta ja pričam, sve to deluje kao da je Gordana najzad pronašla svog princa iz bajke. Međutim, to je samo tako delovalo, to nije u stvari bilo tako. Nešto je tu bilo onako, kako da kažem, sumnjivo i nije štimalo. Neka kockica se tu nije uklapala. Naime, Gordana i Dragica nisu bile upoznate sa Dukijevom prošlošću. A ta prošlost nije bila sjajna. I ona kad tad ispliva na površinu i nikakva laž se ne može sakriti. Postoji na njegovom profilu jedna objava gdje se on slikao na ulazu u mesto Zabela i napisao je fakultet. I Gordana ga je pitala sigurno šta ti znači ova objava Duki, a on je rekao šalio sam se samo, to je šala. A nije joj rekao da je u tom mestu, odnosno na fakultetu u KPZ Zabela, proveo 6 godina zbog krivičnog dela oružane pljačke. On je zapravo opljačkao jednu menjačnicu i odmah posle toga bio je uhapšen. Osuđen je on sigurno i na više, ali je skraćenjem, znači tamo, odležao celih 6 godina. Zapravo, zašto je Dukiju bio potreban novac? Duki je pokušao da zaradi velike pare, jer nije bio zadovoljan onim što zarađuje od auto-limarskog i lakirskog zanata i odlučio je da se bavi dilovanjem narkotika. Za tako nešto bio mu je potreban početni kapital i on se zadužio kod zelenaša. Zapravo, on je to tako govorio. Možda je on te narkotike i uzeo na takozvani ler od svojih dobavljača i bosova i smatrao je da kada iste preproda, vratit će, znači, novac sa kamatom, a ostatak će zadržati radi daljeg posla. I on je tako, glumeći opasnog i žestokog momka, razdelio narkotike mangupima, koji su u međuvremenu mnogi pali na izdržavanje zatvorskih kazni zbog posjedovanja nedozvoljenih supstanci, i Duki je ostao bez svojih dužnika od kojih može da naplati ono što im je dao i sada se našao u problemu kako da vrati novac zelenašima ili nekim drugim, možda još opasnijim momcima. Nabavio je oružje i uradio je pljačku menjačnice. Međutim, odmah po izlasku policija ga je uhapsila i Duki se je našao u zatvoru. Mogu samo da kažem da ako je možda pre ovog događaja i bio nešto nalik na mangupa, posle ovog fakulteta postao je bitanga. Jer kada neko iz sela odluči da se bavi ovakvom vrstom posla i zanata, to je jako čudno. To bi bilo kao kada bi neko sa Donjeg Dorćola rekao ja hoću da budem najbolji kombajner u nekom selu u Vojvodini. Možda se to i desi, ali takav slučaj nije zabeležen. Zapravo, Duki je mrzeo selo i stil života kakav se vodi
u vojvođanskim selima i po svaku cenu je želeo da bude jedan gradski mangup, a to ne ide. Naravno, na svom fakultetu naučio je različite fore i fazone, a sigurno je imao i ispit iz psihologije. Jer tamo, ako niste dobar psiholog, onda ste debelo nadrljali. I ovaj čovek je odlično izučio psihologiju ljudi. I kada je izašao sa fakulteta, on je svoje buduće žrtve, od kojih je pozajmljivao novac, a bilo ih je, boga mi, mnogo, izučavao i proučavao sa psihološke strane. Nalazio je njihove slabe tačke i znao je tačno na koji način da im priđe i iznudi novac na pozajmicu. Oni su mislili, Bože, ovo kao da je došao moj brat blizanac. Imamo iste poglede, stavove i poštenje. Svi su verovali da je Duki jako pošten, a on je samo u svom mestu pozajmio preko 10.000 eura, koje nikad nije vratio. Takođe je pokušao neke ponovne kombinacije i poslove koje je smatrao da su dobri i da donose brze pare i isto se pozajmljivao kod lokalnih zelenaša i kamate su rasle. Rastao je i pritisak. Zelenaši su jednog dana došli i rekli su: Dušane, imaš 10 dana da vratiš pare ili kuća ide na doboš. Uzimamo ti i kuću i imanje. I Dušan je saopštio svojoj sestri da će morati da proda porodičnu kuću od pokojnih roditelja, koju je nasledio sa svojom sestrom, kako bi vratio dug zelenašima ili će ga oni u suprotnom ubiti. Sestra je rekla: to ne dolazi u obzir, ja ću podići kredit i otkupit ću kuću od tebe, a ti rešavaj svoje probleme kako znaš i umeš. I tako je i bilo. Sestra je isplatila Dušana, on je uzeo novac i otišao je. Da li je on to vratio zelenašima, ako su uopšte i postojali, ili je samo i sestra bila jedna od žrtvi njegovog patološkog laganja, to je sada neka druga priča i nećemo se baviti tom temom. Dušan je faktički postao beskućnik i u svojoj glavi skovao je plan. Ja moram da se uvalim kod neke useljive žene. I najverovatnije, i kada je upoznao Gordanu, on je u tom trenutku sigurno imao neku ženu kod koje je živeo. Ja to sada sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali je to sasvim moguće. Kada je upoznao Gordanu, Dušan je počeo da je izučava. Tražio je njene slabe tačke. Raspitao se po kraju i saznao je kakav tip muškaraca ona voli. Saznao je sve i o njenom ocu, da je zapravo on bio njen najveći uzor. I ovaj čovek je od A do Š izučio ovog čoveka. Njegove manire, ponašanje i razmišljanje. I knjige koje je on voleo da čita. I zbog toga je čak i pročitao Rat i mir i Uzoranu ledinu. I na sledeći sastanak sa Gordanom otišao je spreman. Da je oduševi i da je obori s nogu. I u tome je i uspeo. Zato što je bio psihopata i patološki lažov. I poznavao je tačno psihologiju i slabosti svojih žrtava. Od ove žrtve nije trebalo da pozajmi novac, već je trebao da ukrade njeno srce. I naravno, Duki, koristeći svoje fakultetske sposobnosti, on je imitirao uzornog domaćina, oponašao je u svemu svog tasta koga nije ni upoznao i od svoje buduće tašte saznao je sve o njemu i izvukao je sve što treba da plasira svojoj voljenoj Gordani. I to što je on izvukao od majke i servirao
na tacni, to je nju oborilo s nogu. I ona je to, nažalost, progutala. To je u stvari bio ne kolač ljubavi, već u stvari udica za pecanje naivnih i zaljubljenih duša. Njegov plan je bio u suštini vrlo jednostavan, ali zapravo pakleni plan. Šta je on u stvari hteo? Hteo je da osvoji srca ovih žena, što je i uspeo. I hteo je da ih do te mere zaludi, da ih ubedi da prodaju svoju kuću i da mu daju novac. Nakon čega bi se on izgubio u vidu lastinog repa. I on je bio ubeđen da to sve ide u njegovom zamišljenom pravcu i da se sve odvija upravo tako kako je on osmislio. Međutim, hladan tuš za Dušana dolazi upravo onog trenutka kada je on u ponedeljak 17. ujutru zamolio svoju taštu da mu tog dana da novac koji će ona podići od svoje penzije, da bi on završio neke obaveze. Ona je njemu rekla ovako: Dušane, to nema šanse, ja novac jedino mogu dati svojoj ćerki, a ona po potrebi, ako smatra da nešto tebi treba da da radi nekog posla, to je nešto sasvim drugo. Penziju koju sam ja nasledila od svog pokojnog Stanka ne dajem nikom osim svojoj ćerki. I to je kod njega izazvalo takav bes, jer on zapravo nikada nije ni voleo ove dve žene. Tog momenta su se srušili svi njegovi snovi o prodaji kuće, o rešavanju njegovih ličnih finansijskih problema koje ima sa nekim momcima s one strane zakona i kojima očigledno da je dugovao izvesnu svotu novca za raznorazne njegove kombinacije, i on je u tom besu dohvatio kabal koji služi za dovod električne struje, a kupio ga je par dana pre toga da bi ga zamenio, i počeo je tim kablom da udara ove žene svuda po telu i licu, kao manijak. On ih je tako krvnički tukao da on jednostavno nije vodio računa da li ih udara po licu, znači ovu 75-godišnju staricu i svoju nevenčanu suprugu, koja je do tog trenutka mislila da je on voli najviše na svetu i gledala je u njega kao u sunce. Nije znala šta je više boli u tom trenutku. Da li batine koje dobija ili slomljeno srce. Jer gledati kako neki manijak tuče vašu majku, a zapravo vi ste ga doveli njoj i predstavili kao svoju najveću ljubav, je ravno kao da vas udari grom iz vedrog neba. I one su počele da viču i da zapomažu. Ali on nije hteo uopšte da stane. Starica je u tom trenutku istrčala vani u dvorište i počela je da viče: u pomoć, zovite policiju. To su čule i neke komšije, i dok su onako, pošto je bilo jutro, znači 7 časova i 15 minuta, dok su oni, iznenada ih je sve zaprepastio još jedan šok. Eksplozija u kući. I svi su mislili da je u komšiluku eksplodirala plinska boca. Neko od komšija je pozvao i vatrogasnu službu. Majka je stajala nasred dvorišta i zapomagala je. Mislila je da je i njena ćerka otišla u smrt zajedno sa svojim suprugom manijakom. Međutim, na opšte iznenađenje i sreću svih okupljenih, u tom trenutku istrčava iz kuće Gordana, doduše sva krvava
i uplašena, ali živa. To je najbitnije. Živa. I ona kaže, ne znam šta se desilo, Dušan je otišao gore na sprat i čula sam samo ovaj prasak. Ne znam šta je eksplodiralo. Kada su izašli policajci gore da vide zapravo o čemu se radi, bilo im je jasno. U spavaćoj sobi na spratu inspektori vršnjačke policije videli su razneseno Dušanovo telo. Njegovi unutrašnji organi bili su i po plafonu spavaće sobe. Svima je bilo jasno da je smrt nastupila eksplozijom neke naprave. Zapravo ručne bombe. Sada, šta je zapravo Dušan hteo da uradi sa tom bombom, nije mi baš jasno. Jer po svemu sudeći, on je bombu štekovao ispod svog dušeka gde je spavao. Možda je imao nameru da tu bombu uzme i da istom ubije svoju suprugu i taštu i da nakon toga pobegne. Možda je onako u besu dok je vadio bombu nesvesno istrgao osigurač koji se na svu sreću negde zakačio i istog poslao pravo u pakao. Tamo gde mu je i mesto. Po drugoj pretpostavci, pošto su mu potonule sve lađe, Dušan odlučio da oduzme sebi život tako što je uzeo ručnu bombu, izvukao osigurač, legao na istu i otišao u smrt. Ja ne znam koja je varijanta zapravo ovde tačna, ali bih voleo da čujem vaše mišljenje. Da li je tačna varijanta 1 ili varijanta 2 po vašem mišljenju? U svakom slučaju, ono što je najbitnije u ovoj priči, da su na sreću i majka i ćerka ostale žive. One ničim nisu zaslužile ovo što im se desilo. Ja se nadam, odnosno voleo bih da posle svega ovog lošeg dožive i nešto dobro, jer one to zaslužuju. I nije mi jasno i nikada mi neće biti jasno zašto lepe žene za svoje partnere biraju bitange. Bez obzira koliko god da su vešti manipulatori, fakultetska diploma je fakultetska diploma. Ako je ta diploma izdata od KPZ-a, Zabela ili nekog sličnog univerziteta, manite se tog akademika i njegove priče. Nađite nekog normalnog čoveka i počnite da živite život kakav zaslužujete. Pun ljubavi, poštovanja i razumevanja. I to bi bilo sve što se tiče ove epizode Čudnih priča, a do sledeće ja vas pozdravljam.